opet čujem sa Balkana zvuk, ti se onda napiješ, eto, zadrugari su sinoć pili uz DJ Nebu, kao i svakog utorka. Neki su, kaže, malo su popili, pa su posle, eto, radili neke stvari koje možda nisu za pohvalu ili jesu, ko smo mi da kažemo šta je tu sad dobro, šta nije. Evo, kod mene u studiju Radio Amnezija novopečeni par, zadruge pet, dvoje mladih, lepih učesnika koji su, eto, od sinoć u vezi. Ja bih volio prvo, vate, ako su ne ljuti Šanu, da pitam. Ana, ti sada sa Matejom u vezi. I kako je došlo do toga, s obzirom da si neki dan kod drveta rekla da ne postoji nijedan muškarac koji ti se dopada, ako sam ja dobro upućen? Da, pa... može prvo ono, stvari. Može, ajde. Matej, ajde, kako ti komentarišaš to što je Ana pre dva dana, tri, kod drveta bila, rekla da joj se ne dopada nijedan muškarac, sinoć ušao s tobom u vezu. Kako se to desilo između vas? Da li je to bilo spontano i vi se znate od ranije? Jeste možda nešto ranije imali pa... Nismo. Dobar dan, to je dobroveče tebi, Bane, svim gledalcima pre svega. Pa na šta, mi se poznajemo, to kao što smo rekli, čim je ona ušla i vidjeli su ljudi i da smo se i pozdravili odmah kako ušla i to sve poznajemo se jasno iz poljnog sveta. Nemo nekako dođu neke stvari kroz glavu, brate. To je bilo neko zajedničko. Dobra, ja. Ono, ne poznajemo se. Jebote, ja sam najgora, ne znam, kako ne razumijete to? Kao to, kao da. Da, ali sve znam. I evo me opet stojim i zapleše mi se u pičku mater. I ovaj... Eto, to će ti najbolje ona prokomentarisati, to što je to pričala, da li nije htjela da razumeš da... Ja do tada isto nisam načinio nikakav korak. Znači, imamo još jednu novu vezu. Juče sam ja konkretno njoj rekao, saopštio da mi je bonus plata, da mi se sviđa i da bi... To si posle žurke rekao na žurke? Pa da, juče smo nakon žurke nešto pričali, tu ćaskali ono, i ja sam, da kažem, načinio taj prvi korak. Tebi je drugačije. Nije mi drugačije. Teže, ali ti je drugačije. Moraš da se nosiš sa posladicom. Dobro, budi svjestan da ćeš biti omražen. Ma nije poenta da li ću ja biti omražen, mene to ne interesuje. Nije to uopšte stvar ovoga. Ona sad je rekla to, znaš što vi znaš, otvorilo neku temu, pa to sam šakljivo kad gledam sam na čim pregovorio. Ja sad te već dovoljno stvari rekla. I ja tako stojim. Sinoć kada sam razgovarala sa njim na par momenta sam izlazila sa njom na cigaru i tu smo pričale o svemu. Ja naravno znam da će to njoj i smetati u nekom trenutku i to, ali ona mi iznala neko svoje mišljenje i ja sam tu donela neki zaključak. I eto, a to kod drveta nisam rekla, niti sam ja to iznosila, jer tu bi se onda mnogo ljudi dosta i umešalo, onda bi potegla bi se sigurno priče da ja razgovaram s ovim, da razgovaram s onim, tu bi se načinile neke sprnje da ja idem na više strana. I nisi išla na više strana generalno? Jel? Ne. A jesi... doživjela, osim Mateje, da ti je neko rekao možda da si mu lepa, da si mu atraktivna, da je neko počeo da te muva, da si ti to osjetila? Pa ne, mislim... Ne možda imenuješ, nego da se to desila? Pa da. A da, šta si ti odgovorila na to? Jesi iskulirala ili... Pa da, nisam ni sa kim nastavljala u tom smeru konverzaciju. Osim sa gospodinom Matijevićem? Da. Okej. Okay. Kaži mi, znači, Tara se ne ljuti. Mislim, opet, generalno, ja imam neko drugo mišljenje, ali ja sam sad voditelj ovdje i ne ja, da ja iznosim svoje isto, mišljenje. Ja sam ti rekao isto, ja sam to odmah rekao. S obzirom da se to završilo pre ne znam koliko i sve ostalo, i s obzirom da ti i Tara niste BFF ili neke rođake ili se znate dugo vremena... Ma da, znamo da se 10 imali... dana ovdje, mislim. Jasno. A da li ti je neprijatno, na primjer, kad se ljubiš sa Matejom i to, da je ona tu u blizini, to... Pa ne, nismo se nijednom poljubili kad je ona bila tu. Bilo mi je neprijatno, čak sinoć dok smo pričali, kad smo ležali, kad je ona ušla u sobu, baš mi je bilo neprijatno i kad sam sa njom u pušionici krenula da pričam, ja sam joj rekla, meni je neprijatno da pričam sa tobom ovome, jer znam koliko se o njoj sviđao i to sve i da, mislim, ono, to danas nije gotova ta tema i neće ni biti gotova, Bog zna koliko. Da. Ali pokušala sam s njom iskreno i normalno da pričam. I kažem ti, tu sam neki zaključak iznala. Sad ja isto verujem da će se stvari malo drugačije odigravati od toga što je ona rekla, ali ne znam, eto, vidjet ćemo. Mateja, kako misliš da Anđela gleda na ovu situaciju, pošto je to, moramo biti realni, ovdje su ti dve bivše devojke u kući. Dobro. Kako god to neko gledao, s obzirom da ja smatram da je veza i kad se s nekim poljubiš ili kad se to meni je, na primjer, intimnije taj poljubac i sve to, nego da s tima nešto ozbiljnije. Eto, ti s Anđelom bi u vezi, vi ste se ljubili, realno.
Ovaj, kako ona gleda na to? Jesi primetio možda neki njen komentar na to sve ili... Nisam. Nisam, zaista. Ili te boli uvo i za, kako gleda Tara i kako gleda Anđela? Pa znaš kako, neću sad tako da se izrazim jer ružno mi je možda bilo. Jel te ne zanima šta će oni reći? U suštini da, naravno, jer ne bi bio sad sa Anom i ne bi bio na ovo mesto sad, ne bi nas dvoje pozvao da ja nisam uradio ovo sa njom i ona sa mnom, naravno, da nismo ušli u vezu. Očito je onda da me boli ovo za druge stvari. Da, a misliš da će ti možda Tara praviti neke probleme, komentarisati ili tako nešto Anu i vašu vezu i da će možda doći do nekih neprijatnih situacija s njene strane ili misliš da će biti ponosna možda iskulirati? Mislim. Pa mislim da će da iskulirati sad šta god da je u pitanju. Mislim da će iskulirati, da, ne moraš, veruj mi, iskreno sam, mislim da će iskulirati u smislu da ona je ovdje rekla sad kad je Čorba ušao nakon toga i sve ono šta smo mi pričali, šta smo se svađali, ovo ono, da sam se ja njoj izgadio i tako dalje. I sad, ko uopšte treba da razmišlja o tome? Da, mislim, razumeš? Da. Ja sam sigurna da ona sa Matijom nikad u životu ne bi bila. Sad, zbog svog tog, kako se on obhodio prema njoj, prosto samo kad se seti tih njihovih lepih momenata i to, na to se odnosi. Ovako da ona, mislim da više nema nikakvu emociju prema njemu. Na profilu, kad si ulazila u zadrugu, kad si imala intervju i to, da li si dobila pitanje za seks u realitiju? Da. Šta si odgovorila na to pitanje? Ne. Jel se držiš toga? Da. Misliš da ćeš izdržati? Sigurna sam u to, da. Okej. Okay. Što se tiče, nisam ti završio bane, izvini. Aha, izvoli. Ja sam svoje mišljenje rekao, što se tiče, znači devojka je ušla u tu subotu, pre dve subote, ja mislim. Da. Ja sam odmah tad, kad je Tara došla i ponudila i tu keks, kad je videla, ja sam rekao tada svoje mišljenje, ja se držim toga, ja da, to mislim. Tara, izvini što to ja nemam Tara problem. Generalno neko ko... Kad primeti da ti možda baciš oko na nego i to odjednom postane kao drugarica s tim nekim. Da, jel znaš šta ću ti reći sad najiskrenije? Jel ti si čuo šta je malo pre Ana rekla? Vezano za šta? Neprijatno mi je bilo dok smo i ležali ono. Da. Prvo je postignuto to šta sam ja rekao da će biti. Da njoj bude neprijatno. Znači, da možda ne imala kontakt nikako sa Tarom kao čao šao bolu bi uo. Manje više je izmanipulisana jednim delom. Dobro, ona je mlada, ima 19 godina. Toliko da sad ona ima grižu savesti i loš osjećaj zbog toga što mi ležimo. Da. Što mi ležimo, što smo ušli u vezu i tako dalje, kapiraš? Aha. Tako da, očigledno je to, očito je da je postignuto to. Eto, vi ste ušli noćas u vezu 21. Ja ne mogu da tvrdim, to, ali to je moje mišljenje. Vi ste ušli u vezu 21. na 22. jel' tako? Znači da se nadam već sljedećeg mjeseca da će ovi zeleni, tvoji veliki pozdrav za njih i hvala za čestitku, da pošalju mafine neke i to da se malo, ja ne jedem slatko, ali valjda će biti neke kosine što Zola kaže za mene i to. Može slana torta. E, ljudi, znači šta je stvar, što kad tako neku temu načnemo i kad pričamo tako nešto puno, nekako imam osjećaj kao da možemo da možda ne da pokvarim, nego da utiče na to. Ja volim kad neko srećano vidim da ste vi i srećni i da vam je lepo i to, da to aminujem evo ispred Radio Amnezije, da vam poželim sreću u vašoj vezi i da budete ovdje i srećni i da imate lepe momente i nadam se da hoćete. Ne bi više nešto puno da vas davim, gledat ćemo, pratit ćemo situaciju šta će se dalje dešavati, pa ćemo naravno na konto toga i komentarisati. Mateja, hvala tebi za sve rubrike koje ovdje imaš. Hvala i tebi, hvala vam što se uvijek odazovete Radio Amnezije, tebi i Ana. Hvala tebi što, i hvala vam tebi što oboma. Samo da možemo. Tato Dragano, da pozdraviš, on tebe evo piše sad na Viber, ubija me, ja vidim Viber, telefon sve vrijeme u džepu. Pozdrav ga puno, brate. Napisat ću mu poruku od tebe, hoću. Zaboravio sam, brate, kada je bio lutajući reporter, da pozdravim sponzore tog dela. Naravno. Naše emisije. Line Up Butik, Novi Pazar, od dela DNG, Daxi Top Fashion, RM Patike, ljubim vas sve. Pozdrav za sve moje prijatelje, moju porodicu, Kevo, Ćale, Maške, volim vas najviše na svetu. I to je to. Ana. Zeleni, naravno. Želiš da pozdraviš. Ti s nama je obukla zeleno, to zbog Mateje i njegove podrške. Da, čula sam sinoć, komentarisali su, pa onda da se uskladim, da me prihvate. Vidiš, Mateja, to si ceo život traži. Da pozdraviš. Da, želim samo da pozdravim, naravno, moj salon, Studio Lepota Ana Ivanović, i to je to. Okej. Hvala vam puno, ljudi. Hvala. Evo ja želim da imamo još nekih 15 minuta. Mislim da će to biti sasvim dovoljno da Martina Petrović doleti u naš studio. Dok Martina stigne, idemo na sljedeću pesmu i čekamo Martinu. Aha.